Korisnici privremene novčane naknade sa centralnog Kosova katancima su blokirali kapiju kompleksa Kosovskog okruga u Gračanici. Na ovaj potez su se odlučili jer su nezadovoljni neredovnom isplatom takozvanog minimalca. Sa strujem, sa vodom, znate kako je već situacija, znači čim se ne primene može da se podmere potrebe. I mi stvarno očekujemo naše države da da nam reši ovo pitanje. Ukoliko ne reši, onda ćemo da postupimo drugačije. Nemam pravo ni za penziju, nemam i minimalac ne primam, svi ne rade nigdje, žena nigdje ne radi, ja sam taj minimalac izdržavam porodicu. Imam unučići, nema sad minimalac, nema minimalac i ne znam što da radim. Član organizacionog odbora protesta u Gračanici Momčilo Nedeljković kaže da će se sa blokadom nastaviti dok se ne ispune njihovi zahtevi, odnosno isplate za ostale novčane naknade. Prema njegovim rečima, štrajkačima će se sutra pridružiti i radnici iz Novog Brda. Nema rešenja, nikakvo nazivljanje rešenja nema, zato smo se odlučili danas da blokiramo ovu instituciju, odavde počinjemo i da istrajimo našim zahtevima. Zahtevi su poznati, oni nas izgleda lažu, bit će sutra minimalac isplata, bit će sutra, a od minimalca nema ništa. U kompleksu zgrada koji je blokiran smešteni su pored sedišta okruga, odeljenje Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Kancelarija za obrazovanje vlade Srbije, isturena odeljenja Više ekonomske škole i Filozofskog fakulteta Prištinskog univerziteta. Načelnik Kosovskog okruga Vladeta Kostić je okupljenim novinarima kazao da razume radnike, ali da se problem ne može rešiti pritiscima i blokadama. Ja nemam apsolutno pravo da budem protiv njih. Znate, u opisu mog posla nije da ja nekome dajem podršku ili ne. Ne podržavam blokadu nikakvih institucija, putnih pravaca i tako dalje. Jer ne mogu da sve, koliko god da se trudim da rešim problem, odnosno da učestvujem, da pomognem tim ljudima u rešavanju njihovih problema, ja, ako mi je blokirana institucija, ne mogu da radim. Zbog neisplaćenih naknada, predstavnici sindikata društvenih preduzeća iz Leposavića i dalje drže u blokadi put Kosovska Mitrovica-Raška. Zbog blokade puta saobraćaj se odvija alternativnim putnim pravcima, a propuštaju se vozila hitne pomoći, autobusi i vozila u kojima se nalaze deca i bolesni.